nikoga ja ne mrzim od njih, mogu čak da imam i razumevanje. Najveća izdaja se dogodila posle Ibarske magistrale i posle atentata na mene u Budvi, kad je oko 600.000 tradicionalnih glasača SPO-a, koji su se sa mnom borili protiv režima Slobodana Miloševića 10 godina, bukvalno lobotomirano propagandom UDBA i DOS-a. Dakle, koalicija koju sam ja osnovao. Da sam ja sam na sebe pucao u Budvi, da sam poludeo, da nikakvog atentata nije bilo. I 600.000 glasača se po izdalo je stranku i glasalo za one koji su pucali na mene u Budvi i koji su počinili masakr na Ibarskoj magistrali, jer su te ubice bile u koaliciji sa DOS-om i proglašene su za heroje i oslobodioce 5. oktobra. Je li tačno? Je li se slavili upravo oni? Legija je posle 5. oktobra slavljen kao oslobodilac, junak, zemunski klan. Pa, slavljeni su zato što su i oni izdali. Ako su ovi SP-ovci izdali vas i ovi su izdali Miloševića, pa su možda zato slavljeni. Ne. Oni su slavljeni zato što i što su izdali Miloševića i što su ovima pomogli da dođu na vlast, a da za uzvrat operu svoje krvave tragove i krvave biografije i da praktično preuzmu vlast u Srbiji. A jeste, ali metak koji nije stigao vas, stigao je onog sa kojima su koalirali. Nikada toga metka ne bi bilo. Da je rezultat izbora, govorimo o metku ispaljenom u pokojnog Đinđića, da tih 600.000 nije izdalo SPO, drugčija bi pesma bila 5. oktobra i na onim izborima. Sa ubicama sa Ibarske magistrale ne bi se sklapale nikakve nagodbe. Dosijeji bi tajni bili otvoreni. UDBA, to najveće zlo, Hidra, Leviatan, bila bi rasformirana mlad, kao u Češkoj što se desilo u istočnoj Nemačkoj. Mladi ljudi, a takvih imamo puno, u našoj policiji, u službi bezbednosti, preuzeli bi tu službu. Ja vam garantujem da bi Srbija u ovom momentu, da nije te izdaje bilo, bila i u Evropskoj uniji, odnosno pre toga u NATO alijansi.